Dakle, temperatura je sve niža i nedelju dana nas deli od zvaničnog početka grejne sezone u Srbiji. Kako javno-komunalno preduzeće Grejanje iz Pančeva dočekuje početak grejne sezone i šta je još ostalo da se uradi, pitamo Snežanu Đurić. Snežo. Evo prvo da kažem onu najnoviju informaciju. Od jutra su počele tople probe u domaćinstvima koja su priključena na daljinski sistem grejanja. A kako se javno-komunalno preduzeće Grejanje priprema za početak grejne sezone i da li će sve biti spremno do 15. oktobra, pitamo Zdenku Jokić, direktorku ovog preduzeća. Zdenka, hajde prvo da krenemo od toplih proba. Koliko domaćinstava jutros ima tople radijatore i šta da urade oni koji primete da imaju nekih problema u unutrašnjim instalacijama? Pa evo, pre svega, dobro jutro Vojvodino. Hidrometeorološki zavod Republike Srbije je, dakle, izdao, znači, prognozu da će u narednim danima doći do drastičnog pada temperature, još sa pojačanim udarima vetra, tako da mi kao javno-komunalno preduzeće pratimo vremensku prognozu i od jutros od 7 časova rade svi naši toplotni izvori. Naravno, to nije grejanje koje će omogućiti zagrevanje stanova po odluci i ono na koje očekujemo da će posle 15. oktobra biti. To je topla funkcionalna proba. Od jutros od 7, znači, polako se zagrevaju pre svega toplovodi i sekundarne instalacije po zgradama i stanovi se smlačuju. Dakle, to neće biti grejanje i ukoliko ne bude neka vertikala trenutno u funkciji, ja apelujem takođe na naše korisnike kojih imamo od oko 13.000, 12.500 domaćinstava, ostalo je poslovni prostor. Ja apelujem na njih da prijavljuju isključivo curenja, pucanja vertikali, curenja radijatora i apelujem na sve korisnike da se pre toga obrate svojim predsednicima stambenih zajednica, upravnicima, da ne bi zagušivali sistem u dispečeraju našem, jer jednostavno puno poziva, nemogućnost da se javimo, ispada kao da ne reagujemo na vreme. Ukoliko čitav objekat, znači čitava stambena zgrada nema nikakvo grejanje, odnosno nema toplote, bar one minimalne, tada neka se zovu pre svega preko upravnika, ili ukoliko imaju curenja, onda naravno treba da pozovu. Mi reagujemo ovih dana do 15. a i kasnije po prioritetima. Dakle, prvo curenje, pucanje i celi objekt van upotrebe. Ukoliko neka vertikala u stanu ne radi, da se strpe, da imaju, dakle, strpenja da otklonimo pre svega ovo što je ključno. U ovom periodu obično su intenzivni, u stvari već se i završavaju ti neki radovi. Šta je sve urađeno letos i da li je ostalo još nešto do početka grejne sezone? U periodu od 1. maja do 1. oktobra smo obavili sve planirane remontne aktivnosti. Dakle, ove godine smo se daleko više bavili toplovodima nego prethodnih godina kada smo sanirali proizvodnju, opremu u toplanama. Ove godine smo sanirali trasu na strelištu, otprilike oko 800 i nešto metara novih toplovodnih čeličnih cevi. Tu smo imali prošle godine jako veliki broj havarija, tako da smo se bazirali na sanaciju toplovoda, koji znate i sami, neki delovi su stariji od 40 godina, neki su mlađi, pa i ovi mlađi nekad popuste. Znate i sami, kada se nagle promene temperature u toplovodima dešavaju i nagli pritisci dolazi do pucanja tamo gde je toplovod najslabiji. Uradili smo, dakle, toplovod, uradili smo počeli smo, dakle, novi četvorocevni sistem na toplani Kodeš 2, tako da ovaj trocevni koji nije bio zgodan ukoliko se pokvari nešto na trasi za grejanje, nemaju ni toplu vodu i obrnuto, tako da ćemo sledeće godine nastaviti te radove i zameniti taj veliki, više od 300 metara trase, zameniti taj sistem. Mnogo je urađeno, mnogo smo ulagali, resursa imamo
manje nego što je potrebno, tako da sporo idu nekada radovi iz objektivnih i subjektivnih okolnosti, ali smo zadovoljni, sve što smo planirali to smo završili. Trenutno od 1. oktobra imamo havarijske popravke, kako smo krenuli sa hladnim probama, tako su popuštali znači, toplovodi kod šahti, imali smo preko 5-6 saniranja samo za ova 3-4 dana. Evo jutro se isto gledamo da li ima curenja na toplovodu, dakle na tom našem primarnom sistemu i naravno onda kreće sekundarna provera po zgradama, po stanovima i sl. Svedoci smo ovih dana porasta cene energenata na svetskom tržištu. Kakva će ovde biti situacija što se tiče snabdevenosti toplane i da li ima u najavi neke korekcije cene grejanja? Mi smo zaključili ugovor sa našim distributerima i sa Srbijagasom, a i sa EPS-om. Dakle, mi koristimo samo ta dva energenta u proizvodnji toplotne energije za grejanje. Mi imamo potpisane ugovore, zaključene, trebavali smo, što se tiče samog gasa, trebavali smo preko 14,5 miliona kubika gasa za ovu sezonu. To nam je otprilike svake godine ista količina. Zaključili ugovor, što se nas tiče, mi smo obavili svoj deo posla, što se svetske ekonomije i evropske ekonomije tiče, mi na to nemamo uticaja, mi se samo nadamo da će naša država da obezbedi sve moguće podrške i pomoći kako bismo pregrmeli ovaj nagli skok cena. Nama je već cena grejanja u kvartalu. Cena gasa je već porasla u prethodnom kvartalu i već se bliži onom, da tako kažem, onoj tački ključanja, a najavljuju povećanje. Mi nećemo povećavati cenu. Poslednja korekcija je bila 19. godine u julu mesecu. I kao i svake godine, ta cena je dovoljna ukoliko bismo mi imali na rate prema dobavljaču, ali pošto mi plaćamo gas po utrošku 15 dana po isteku prethodnog meseca, mi svake godine apliciramo, dobijemo kredit komercijalni, tako je, vraćamo ga u vreme kada nema grejne sezone, tako da ćemo do kraja izdržati nekako ovu godinu, a kako će biti od januara, to zaista ne znam i to zavisi više od, da kažem, viših instanci. Zdenka, hvala puno na razgovoru. Poštovani gledalci, evo čuli ste, do kraja ove godine sigurno je da neće biti povećanje cene grejanja u Pančevu. I još jednom da ponovim, tople probe su počele u našem gradu. Svi oni koji primete da imaju neke probleme sa unutrašnjim instalacijama mogu pozvati dispečerski centar, a broj dispečerskog centra je 315-400. Studio? 315-400 za sve Pančevce. Hvala, Snežana, na svim informacijama.